i žiriranje u Zvezdama Granda dobrovoljni čin. Znači, dobrovoljni čin. Prošlo je preko 220 članova žirija. Da li je nekad neko tražio pare? Nikad niko nije tražio pare, to moram da vam kažem. Da li je Vučić tražio pare? Da li je Dačić tražio pare? Toma Nikolić, Nenad Čanak i tako dalje. Severina bila u žiriju. Bila i Brena, svi su bili u žiriju. Prema tome i Cecaju isto 2008. godine bila. Dobro, ovo je standardan žiri, ali hoću da vam kažem jednu stvar, da jednostavno svi koji sede na tim stolicama, to su najskuplje stolice, verujte mi, u državi. Prema tome, pitajte Viki, pitajte Anu Bekutu, pitajte Mariju Šerifović, pitajte u krajnjem slučaju Jelenu Karleušu, koje su im bile cifre nekada, 2013. 14. 15. koji su im danas. Ja znam za koliko pevaju i to su zaista astronomske cifre, oni su zaslužili to, ja im skidam kapu, jer su zaista bile u žiriju za Zvezda Granda top-topova. Mislim, to je to. Samo još jednu stvar da kažem. Prema tome, te neke insinuacije i tvrdnje da smo mi nekome nešto plaćali na ruke, da smo izbegavali porez, tako, to je apsolutna glupost i neistina. Druga stvar, Grand produkcija je uvek radila kako treba, uvek je radila korektno, imamo revizorsku kuću svake godine, svaki eur, svaki dinar se proverava kod nas. Druga stvar, većinski vlasnici su Amerikanci i Englezi, prema tome mora da znate da nema teorije da bi neko kupio firmu u kojoj neko nešto radi na crno. To je to i s tim završavamo priču. Kako ste ubedili Cecu da bude deo žirija Zvezda Granda? Je li vam trebalo mnogo vremena? Nisam ja ubedio, ona je pregovarala sa Unitedom i oni su se dogovorili. Da vas iznenadila odluka Jelene Karleuše da napusti? Jeste. Iznenadila me zaista zato što znam da smo se dogovorili da će i ovu godinu da radi. Prvo moram da kažem da je ovo moja poslednja godina koju imam obavezu da radim Zvezda Granda. To je ugovor koji sam potpisao 2017. godine sa vlasnicima dok su bili Grci, znači sa Kirijakom. Tad sam potpisao petogodišnji ugovor i obavezao sam se da ću do 2022. godine, juna meseca, voditi Grand, odnosno voditi konkretno Zvezda Granda. Prema tome, bio sam se i s Jelenom sve dogovorio i ovu godinu da odradimo, to me iznenadilo, to priznajem. Došla je Ceca umesto Jelene, vidjet ćemo danas, odnosno večeras, kako će to da bude. Da li očekujete istu gledanost kao i prethodnih sezona Zvezdama Granda? S obzirom da je žiri sad... Evo, ja ću vam jednu stvar reći. Svake godine Zvezde Granda su sve gledanije i gledanije. Znači, mi smo postavljali stvarno rekorde kad je u pitanju ta emisija. Još jednu stvar da vam kažem. Zvezde Granda traju od 2003. godine, 20. oktobra, smo imali prvu audiciju u Nišu za Zvezda Granda. Sad je 2021. godina. To je jedini format koji se održao 17-18 godina. I svake godine obarao gledanost, prema tome to očekujemo i ove godine. Nemojte misliti da nešto razmišljamo u smislu da li će biti manje, bit će i veće. Znači, Ceca će učiniti da gledanost bude veća? Ja ne pričam da... Ne, ovo je pogrešna interpretacija. Ne, žiri Zvezde Granda i takmičari koje sam ja odabrao, a to su takmičari koji se prvi put sada pojavljaju na sceni Zvezda Granda. Ranijih godina smo imali varijantu da pozovem i stare kandidate i tako dalje. Ove godine, u prvom, drugom, trećem i četvrtom krugu, isključivo novi kandidati koji zadnje 3-4 godine ili nikada se nisu pojavljivali u Zvezdama Granda. Takvi takmičari i ovakav žiri koji imamo i ova nova scenografija i rejtinge koje smo imali, tvrdim da ćemo imati, ako ne veću, ali manju gledanost sigurno nećemo imati. Mili je rekao da će Grand profitirati Cecinim dolaskom. Znači, vi mislite da neće Ceca biti uzrok ove sezone opet biti? Šta, da Ceca neće biti? Mili je rekao da će Grand profitirati Cecinim dolaskom. A se vi slažete sa njegovim mišljenjem? Da će Grand profitirati? Da, tako je rekao. Pa, znate šta, ja prvo moram da vam kažem da Grand ima ugovore sa svim televizijskim kućama, rekao sam vam petogodišnji ugovor. Prema tome, nema tu šta da profitiramo manje ili više. Zna se tačno koliko Grand ima ugovore, ne samo sa televizijama, nego i sa sponzorima i to je, što se tiče finansija, isti ćemo biti kao prošle, pretprošle, nadprošle i one 2017. godine. Saša, i sa nekim konsultovali o Cecinom dolasku sami? Ja nisam to odlučio. Ja moram da kažem da ja to nisam odlučio, to su novi vlasnici odlučili, oni su se i dogovorili. Kako su se dogovorili, evo, verujte mi da ne znam. A jeste li komentarisali sa nekim od ostalih članova žirija Jelenin odlazak i Cecin dolazak? Da li smo komentarisali? Ne, niko nije znao. Saša, kako si odnosu sad sa Jelenom Karleušom? Da li se čuvate? Ja sam u dobrim odnosima. Ja sam u dobrim odnosima i evo sad vam tvrdim da će Jeleni biti žao što više nije u žiriju za Zvezda Granda.
Drago mi je. Ali voleo bi da je ostala i Jelena. Da li će nedostajati samim tim Jelena, pošto je ona ta koja je pravila praktično šou? Pa to ćemo da vidimo. Kako ja sad da vam kažem? Ja smatram da je ovaj žiri svake godine koji je u Zvezdama Granda je taj žiri koji je najbolje za tu sezonu. Ako nema Jelene, evo tu nam je Ceca, je li tako? Na tome vidit ćemo. A što su vam rekli ostali članovi žirija kad su rekli kad se saznaje dolazi Ceca? Slušajte, 6 godina su oni sa Jelenom tu. Naravno da im je bilo žao, ali kad su čuli da Jelena više neće i da je dala otkaz i tako dalje, pitali su ko dolazi. Kad su me obavestili vlasnici da dolazi Ceca, ja sam im rekao i ja sam rekao svakom članu žirija, ko ne, pazite, ne postoje, ovi ostali članovi žirija nemaju ugovore, prema tome oni su slobodni. Svako može da kaže, ej, nema Jelene, idem ja, neću da budem. Svako je rekao, ja ostajem na svojoj stolici i to je to. Ono što me zanima... Samo da vas pitam, rekli ste vam o ugovoru poslednja godina u Zvezdama Granda. Da li to znači da ćete od sledećeg septembra možda se vratite pevanju, pa da ponovo snimite album ili... Zele, zajebi me tih stvari. Čuj, da ću se vratim. Pa kakvom pevanju, brate, u penziji sam gotovo 68 godina, punim u aprilu, ulazim u 69. krene sledeća sezona. Pa šta ću ja više sa 70 godina da idem po audicijama i da kastim? Nego šta ću? To ćemo da vidimo. Može, čekaj, izvoli. Čekaj, Žiko. Ako odlučite da je ovo poslednja sezona i da se više nećete baviti ovim projektom, ko bi mogao da vas zameni, a da bude Saša Popović broj 2, da? Pa ne znam, vidjet ćemo. Da li se rodio naslednik Saša Popović? Pa ne znam, vidjet ćemo to. Ne, pa ja ću da ostanem u firmi, ja to mogu da sve organizujem, ali ne moram da vodim. Jer kad vodim, onda me stavljate na naslovnu stranu ovako, pa onda pišete kako sam ja taj koji sam vodio firmu, bio suvlasnik, vlasnik, da nisam plaćao poreze, što to meni treba? Odo ja, brate, lepo da se sunčam, da se provodim i još ovo malo života, razumeš, da provedem van medija. Ali vi kad god pišete o Grandu, uvek mene stavite na naslovnu stranu i uvek nešto po meni. Prodaješ novine. Dobro, ono što me zanima, da čekamo sledeću, to je prvu subotu, da vidimo šta se novo dešava na sceni ili ćete nam otkriti bar deo, s obzirom da svake godine nešto promenite kada je takmičenje u pitanju. Pa ono što mogu da vam kažem za takmičenje, šta sam promenio? Znači 200 novih kandidata koji će prve 4 kruga da se takmiče. Imaće svoje mentore, kao i ranije, slepa audicija, tek negde u 4., 5., neko čak i u 6. krugu od starih, dobrih kandidata prošlogodišnjih ulazi da se bori sa ovim novim. Prema tome, vratit ćemo jedno 20, 30, 40 kandidata koji su prošle godine nisu došli do finala, a ostavili su fantastičan utisak. Mi ćemo ih vratiti, ali kažem, tek negde u 4. ili 5. krugu. I to će biti duel novih protiv starih.